da bi bili kompletni kao trener, vi morate da prođete i bar jedan deo staža u mlađim kategorijama. To je ono krucijalno kod ovih trenera mlađih koji odmah postaju seniorski treneri, a nisu prošli to predznanje. Bukvalno, ajde, možda je to sada i fraza i sve, ali preskočili su osnovnu školu fudbalsku i došli su odmah u srednju školu, a ne znaju da pišu. Nemaju oni problema, oni rade svoj posao, treniraju. Problem imaju deca. Deca, vi dovedete svoje dete i hoćete da ono postane fudbaler i ono, kod tog trenera koji realno nije vičan i ne poznaje dobro, neće da se edukuje, nego misli da sve zna. Ima tu i bivših igrača koji su takvi. Preskoči krucijalne stvari za decu u samoj obuci i onda vi kad dođete u situaciju da birate neko dete, vi vidite da vaše dete u odnosu na neko drugo 50% stvari ne poznaje. To nije propust deteta, nije propust roditelja, to je propust isključivo trenera.